1-2 akcija, to je taj life. I evo, malo smo odmorili ovaj, i sad smo došli u Taškent da vidimo kakav je prvi utisak. Grad ima 3,5 miliona stanovnika, neki kažu 4. Grad je baš ogroman, ali mislim da je jako sređen, te ćemo imati eto narednih nekoliko dana šansu da vidimo. Inače kažu da je ovde najljepša mesta su taj Samarkand, taj grad je put svile i neka Buhara, ne znam. Kukđević je obukao belu majicu, da vidimo da li sam smršao, bradicu sam pustio, kao mali Čečen, kao moja braća iz Čečeni i tako dalje. Tako da idemo sada u meč, se promenio malo dengi. Još 6 glavica eura da imamo za ponašanje ovih par dana. Da, malo osetimo ovdje. No, ovdje je baš sreće, nisam očekio da je ovako izbog čista sreća. Kažu da je grad prelep. Ali iskreno kažem, nisam se nešto baš informisao o njemu. Samo znam da je očin žarko, odnosno da je jako toplo i sada sam bio s nekim dečkom iz Kanade, ali ga upoznao. Ovaj, kaže da je lubenica košta 10 kila evra i pol, ili dolara i pol. Znači, oni su veliki proizvođači arbuza, odnosno lubenica, tako da Vuk Đuričić, mali debeli tajkunčić, će samo jesti arbuz iz des. Moram zaista da smršam, jer u Beogradu živim totalno ludački life. U stvari, meni je jedina šansa da smršam kad sam na putovanjem, ja nemam vremena da jedem. Popijem par kafica, 1-2 puta dnevno, jer morate obići sve ovo, jer su ostalo sve destinacije koje zaista čovjek treba da vidi. Ja uvijek polazim sa onim, sad sam ovdje i ko zna kad, možda više nikada, možda ni tad. Inače sam negdje čitao da je Taškent grad koji ima najveći broj fontana na svetu, da on je Singapur. Tako da, vidjet ćemo i to. Ali za sad stvarno zaista je sve čisto. No, grad je ozbiljan. Onako, mislim, on je i centar grada. Ovo je centar par kilometara, 2-3 kilometara. Gdje se nalazi naš hotelčić.